Di ste ljudi, kako ste mi? Pozdrav, dobrodošli u novi video, brate. Danas, kao što vidite, igramo My Summer Car. Jeste li čuli kad za tu igru? Pa niste, naravno da niste, ili jeste, ili niste. Zapravo i vjerojatno niste, zato što, eto, takva igra. Pazi, ovo svjetlo. Baaaam! Pat, dobro. Uglavnom, pazi ovo piva. Ujebote, napićemo se ko kravi u pičku materinu. Ajmo dalje. Idemo da nosimo to u auto. Okej, one su u autu. Kombi, šta je ovo? Idemo do grada. Pazimo, malo smo si popili pičku. Ajde, jebote. Evo, u redu. Idemo do grada, brate. Znači... Čavre. Slušaj, evo. Mi s ovim konjem moramo doći, vidi ovo. Vidi ko ringišpil u pičku materinu. Ajmo, idemo. Ajde! To se traži. Idemo. U redu. Poanta igre je da dođemo do grada, da kupimo stvari za auto. Fuck. Jebote. Okej. Znači, poanta je da dođemo do grada. Po mogućnosti živi. U ovoj igri nema zezancije, igra je takva kakva je. Nemoj, brate, da se slupaš. Jer ako se slupaš, umrećeš. Ako umreš, desit će se ovo što i meni. Pičku materinu. Okej. Ovo je pokušaj 2, ćemo da odnesemo prvo beer case u auto, to nam je najbitnije, brate. Komo ga pade? Zašto si pao? Malo brže šeta. A, evo ga. Pazi ovo, znači, postićemo u auto kroz prozor ovako, bam, na sic, haha. U redu. Isplanirao sam ovog puta da idemo sa kamionom. Znači, sa kamionom, brate. Spavaš li mirno, kamiončino? Ne spavaš, pičko. Gdje se pališ? Jel on čovjeku išta radi na toj jebene farme? Ha? Gdje je handbrake u pičku? Koji kurac trubiš? Aha. Malo pritiska treba. Jebote. Ajmo pop malo. Ajmo vozi mile. Idemo. Ćemo da... Kao što sam krenuo pričat, poanta igre je da dođete do grada bez da umrete. Se vratite nazad bez da umrete. Da sklopite auto bez da on eksplodira. Da vozite kamion bez da on stane. Da vozite kombi bez da se prevrne. Stalo nešto bez. Pazi, ovaj kamion troši jebomajku svoju, troši 100 na sat. Troši pičku materinu. Ne moš ga natočit koliko troši. Jeven ti krv. Znači, taj My Summer Car. Znači, igra. Puca u pičku materinu. Puca! Super je igra, super! Super je ako se mislite nažucirati. Super je igra ako... Ako ste malo i malo pametni, ako ste ovakvi ko ja, onda nije super igra, onda je kurac, pička, palac, kurac, sisa, kuž. Jebujem mu bog. Pazi ovo, peta brzina. Ovaj tu, kazaljka dolje, vidite svi gdje je ovaj za fuel tank, jebo majku svoju. Pada ko, ide ko, pada dolje ko kurac. Pazi. Ako mi je kazaljka sad tu, bit će, kad dođemo do grada, bit će nula u pičku materinu. Kada se vrati nazad? Da pljujemo unutra, da pišemo u rezervar da se vratim, a? A? Jel? Jel to? A? Kada se ja vratim? Kako? Ajde, developeri, objasnite mi pičke. Koću pičku materinu, handbrake. To, tako se to radi. Ajmo, zaobilazi znak, jebo majko. Vidite, prođe kroz znak. Jevo, pazi, imamo tu neku muziku, šta je ovo, krči, stumijenje, ma to sve krči, pičku maternu, krči, kamion krči, ovo ne pali, ovo pali, ono, šta je ovo, šta se dešava, kurac se moj dešava, eto šta se dešava, vidi ovo, u šestoj se vozim po poljskom putu, idem, 90 na sat, dobro da ne idem 100 u pičku, materno vidio ovo, driftam jebote, s kamionom driftam, jebala vas igra. Brate, stigli smo na cestu, vidi pičko, gledaj ovo, gledaj. Bam, kakvi okreti, što se traži, idemo, bam, uo, a, to, pičko, kud si krenuo, imam li kakav horn, vipers, jebote brisači, koji će mi kurat brisači u ovoj igri, mrš, jebote, malo mi se ljulja, čekaj. Da popijem još jednu. Klin se klinom izbija.
Ajde, tu iza stoji. Tu budi. Tako da. Ajmo, peta. To! Vidi, gaz do kraja. Na podu je jebota. Gle, košnica, bok te, stoji dolje. Stoji dolje na podu. Ja mislim da se ni ne može više stisnuti, bok te. Tu ne možeš ni stati s tim kamionom. Pazi ovo, jebem ti kru. Još malo. Malo mi se pišao. Jebote. Alo! Oj, jebem ti boga, sad kad te udarim flašom. Dolazi ovdje. Da te popišam. Uj, jebote, šta mi se dobro piša. Uf. Jebem ti, ajde. Ajde. Dobro, šta staneš, kada si u porniču, pičku maternu. O, idemo tu desno. Uuu! Koči! Ja se s kamionom uspijem preokrenuti pičku materinu. A, pišaj sebi u usta. A, možemo li mi nekako tu van? Opa, kroz šofer šajbu se ide van. A. Mrš. Jebi se. Mrš. Ušiš mi kurac. Jebo ti bog mater. Jebi se. Mrš. Jeboti bog mater. Uši mi kurac. Jebo vas, my summer car. Ovo je prva epizoda koja će zvati prva epizoda i zadnja epizoda. Jebo vas, my summer car. Kad raniju igricu nisam vidio. Zapravo, dobra igra, ali teška u pičku materinu. Ajbo! Thank you.